Prethodna sezona rangirana je u metaloplastici kao jedna od najuspešnijih u poslednjih 20 godina. Ipak treće mesto u domaćoj ligi, finale Challenge Kupa, već sada su lepa uspomena i visoko postavljeni standardi za borbu na tri strane u šampionatu 2014-2015. godina. Tim je pretrpeo mnogo izmena u odnosu na onaj koji je u maju završio ligu, ali ambicije se nisu mnogo menjale. I ove sezone učestvujem u Challenge Kupu, jeste da je ekipa pretrpela dosta izmena, otišlo je 10 igrača, došlo je nekih novih mlađih igrača, ali ambicije ostaju iste, znači opet borba za play-off i u Challenge Kupu da se doguraš što dalje. Jeste da su ciljevi sada u odnosu na prošlu sezonu postavljeni već veliki finalista, tako da li, bože moj, ovo je nova mlada ekipa, jedan nov ciklus. Za sada je ekipu napustilo 10 igrača, a pristiglo više mladih rukometaša uz jednog iskusnog prehaljenog igrača koji je ponikao u školi metaloplastike. Mislim da smo napravili jedan veliki uspeh i da smo došli do jednog nivoa gde smo stali. Sad želimo dalje da kažem, ove nove, mlade, iskusne igrače i starije igrače, pogotovo što smo došli do Dragićevića koji je se vratio u naš grad, i on će nam predstavljati jednu, da kažem, uz Mitrovića jednu okosnicu od ovih iskusnijih igrača. Tako da mislim da ćemo imati vrlo dobar tim, da ćemo isto imati ambicije kao što su prethodne. Ništa, oni nisu, ne znam, bolji ili gori od ovih, samo što su možda malo mlađi, pa je to. Ali uklopit će se, mislim sigurno. Sad ne mogu kažem sa sigurnošću, ali verovatno ulazimo u taj play-off, pa kasnije vidjet ćemo nešto. Primarni cilj je play-off, gde svoje mesto vidi još nekoliko timova. Koliko sam ja upućen, Železničar, Subotica, oni su onako baš glavni tu zajedno sa nama. I naravno Planinka, oni dole su, ne znam sa kako ekipu baš imaju, ali dole je uvek bilo teško pobediti, tako da vidjet ćemo nešto. Do početka lige Šapčani očekuju učešće na dva jaka internacionalna turnira. Od 12. do 17. augusta u Strugi, gde učestvuju veoma renomirane ekipe, u tom su Vardar, Metalurg, Brest, francuske ekipe, i to je za nas jedna velika čast, jer posle dužeg vremena se učestvuje na tom tradicionalnom turniru. Vraćamo se i već 19. idemo na turnir šampiona u Doboj. To je jedno veliko priznanje, posle ne znam ni koliko godina nismo učestvovali, tako da su, neko je prepoznao da metaloplastika ima kontinuum ovaj koji smo imali i da ćemo učestvati na njemu. Pre puta u Strugu i Doboj metaloplastika odlazi na bazične pripreme u Bajnu Baštu. Početak Super lige zakazan je za 20. septembar, a u prvom kolu u Šapcu gostuje Rudar iz Kostolca.